Ali rodi majka sina koji sad je influencer. Ovo je brinje nasuvo. Ovo je brinje nasuvo. Još se s Dunjom u jednom vlogu i to je to, mi završimo, možda zatvorimo kanal. Ja sam ličanka, čoveče Boži. Znači, ako može muškarac da nam odnosi toplu merku, znajte da možete i vi. Vole levu traku više nego mamu svoju. A sad se pravi kao ništa se nije desilo, jel? A ovako izgledaju najseksi noge na ove pazove. Ili da podelimo pa da bude tipa... Moj život je jedna velika kampanja. Zbog da jedeš gol! Bože, moj mili, koliko se ja smijem. Da li ja... Da li uđem u kola, ukapiram da imam potpuno dve različite obrve. Moje obrve danas nisu ni sestre bliznakinje, ni sestre od tetke, ni poznanice. Moje današnje obrve su posvađane komšije, bukvalno. Jovana Izabela kad me vidi, možda sad bude iz fazona Dunja, razmišljala sam nešto. Mislim da možda ne treba da radimo zajedno master klas. 11.44 u 12 treba da budem u Radisonu, što je jedan veliki lol. Ali eto, čovjek ništa ne gubi ako pokuša. Noćas sam zaspala u 3, trebala sam u 10 da budem u L'Orealu na sastanku. To se nije desilo, to ne treba ni da kažem. Pomerila za 3 jer nisam znala za sebe. I evo idem na slikanje za master klas sa dve potpuno različite obrve. Tako da, poželite mi svu sreću ovog sveta jer danas će mi biti potrebna. Izađi mi iz aure. Ne mislim da brez. Sve, ali ja koji idem s ovim rakun očima i pravim se da je to u redu, zato što nisam stigla da skinem ovaj make-up koji, by the way, je toliko brutalan i senka je toliko brutalna. Svi su me pitali koji proizvodi su u pitanju, a ja sam im rekla u pitanju su proizvodi porodice Arsić, dve ruke i Jovane Izabele. Ono što sam htjela da kažem jeste da sam upravo sa sastanka. Imali smo neka dva sastanka, jedan vezan za Masterclass, a drugi za Maybelline kampanju, za koju ja već znam nekoliko meseci, naravno to nigde nisam objavila i bukvalno sedimo i komentar je bio da u stvari nismo ni znali da imamo tako veliku kampanju, dakle izbacivanje proizvoda na kom stoji moje ime. Tako da, ja još uvijek nisam uzbuđena, a verujem da ću biti kada za to dođe vrijeme. Idem sada po Mateju u vrtić i onda da skinem ovu šminku da bi me dete prepoznalo. I verovatno kući da spavam, što znači da ćemo se onda možda vidjeti najverovatnije sigurno sutra. Kada snimam kampanju za H&M, Bože, i to sam zaboravila, moj život je jedna velika kampanja. Da se dogovorimo nešto. Čovek koji stalno kasni je budala. A čovek koji krene 10 minuta pre dogovorenog vremena, negde gde mu treba 40 minuta da stigne, on je kreten. Ja bih trebala da idem na sastanak anonimnih kretena. Zapišimo to. Radimo veliku kampanju, bit ću u svim H&M prodavnicama kojih širom Srbije ima, čini mi se, 13. Jako sam uzbuđena i bit će mi drago da, na primjer, operem kosu da se osjećam bolje. Imaću ja žena sto, ali to neće biti to, to što mi se s tobom desilo. Najzlađe mi je kada ja kasnim na neki sastanak i ja sad dolazim sva usplahirena, imam spremno objašnjenje zašto baš danas kasnim. A ljudi budu iz fazona kao,
Gledali smo vlogove, znamo da svuda kaziš. Hej, srećo moja. Jesus, take the wheel. Vole levu traku više nego mamu svoju. Ok, frizuru sam kupila, jela sam, došla sam H&M. I ovako izgleda outfit broj 1, posvećen Morris & Co. kolaboraciji sa H&M-om. A ovako izgledaju najseksi noge na ovoj pazu. Znači, za dobru fotku najbitnije je dobro natapirati kosu, onda dobro je razvesti. E, i onda služiti po dobro. Pravda za sve žene, pošto uvek se jure ženska prava, znači ako može muškarac odnositi oplomerku, znajte da možete i vi. Dakle, kada slikanje ne ide kako treba, morate da se popravite. Ja sam ličanka, čoveče Boži. Možda nije kuma, ali darove donosi. Meči! Kakav crni DHL, jesi normalna? Ali šta ti je kad ljudi iz Novog Sada dođu za grad? Nikad ne znaš šta će se desiti. Znači, više kombinacija, razumeš? Pa da ti to možeš na licu mesta da promeriš. Trenutno se nalazimo u Homer restoranu. Razlog zašto smo danas ovde jeste što je šargarepica sa moje leve strane izbacila liniju četkica. Ovo su moje dve četkice, počinjemo sa te dve, vidjet ćemo dok ćemo stići. Dunja, kako da ljubav, ostavit ćemo link na mojom sajtu gdje će se one prodavati. Ja sam jako ponosna na njih i nadam se da će se sviđati do njih. Nije da ne ispunjavam želje ljudima koji žele da se nađu u vlogu. E, pazi, još se s Dunjom u jednom vlogu i to je to. Mi završimo, možda zatvorimo kanal. Koliko? Ja ti dam 200. 200? Ako imaš sitno. Spremila sam. Ili karticu promuči sad i pogodno. E, ili imaš ti ovaj aparat? Evo. Nemam sitno. Dobro, proći će. Proći će, ukoliko ih ne pratite, ostavit ću njihov link YouTube. Ne moraš, ja sam samo došla da te... Ne, ali ozbiljno, ja ih gledam, eto. Aman, zaman. Da priznam da mi se jako sviđa jedan moment koji, kao što vidim kod sebe, vidim i kod devojke iza. Stavljamo naočare kada izlazimo iz restorana, stavljamo naočare kada ulazimo u restoran, to je neki ovaj mood. Međutim, tog momenta kada ulazimo u kola, kada su nam naočare zaista i potrebne da bismo vozile itd., nijedna ni druga ne nosi naočare, jer niko ne želi da mu se skine šminka sa nosa. Ono kad mi dolazi devojka u grad koju nisam videla skoro mjesec dana, pa se toliko potrudim da budem glatka, da bukvalno preteram. Sad ću da ih pitam jesam im nedostajala, a sigurno nisam, oni će se praviti da jesam. Toliko sam im nedostajala da je gazda pobegao kad me video. Idemo sada u Monu na fitting za reviju za ponedeljak. 32. Našla. Ovo su biciklističke kožne koje ću nositi na reviju. Tu imam još par stvari koje probavam, uključujući i ovu suknju, ali sam sigurna da će pola moga outfita biti ova. A look će biti ovakav na reviji. Dakle, ovo će baš manekin kada nosi, sad ću da vidim kako to izgleda na meni, mada mi je malo veliko. Nalazimo se u Liliju u Nez Mihajlovoj i tu se svi ljudi možete da maknete. Ovo svetlo u stvari gori. Ovo se zove Trooper. Osjećam kao da je prošlo 24 sata kada sam izašla iz kuće i od kad je ovaj cheeseburg napravljen, koliko je suv. Jer znate onaj stadijum života kada nakon što ste cijel život smarali tatu zašto stalno puše i vi počnete da pušete jer život je težak. Ne znam da li se smijem ili da plačem, koliko sam koraka
prekoračila danas i to sve o štiklama, šta sam sve radila, gdje sam sve bila. O, mama. Dobro jutro, bebosi, sa novom frizurom, koja posle spavanja izgleda ne kako je zamišljeno, ali upravo sam krenula na snimanje. Sinoć sam ocekla kosu i sad se krijem sa social medije, zato što je večeras Monina revija i tamo ću premijerno da pokažem svoj novi haircut. Ljudi, daj se normalni. Krug on wild. Fucking home. I love it. Katastrofa, bukvalno. Znači, osjećam se nikad gore. Ali, da. Ej, to je toliko dobro. Molim vas, dajte, napišite dole u komentarima koliko je ono, od 1 do 10, 100. 100! Ti uopće ne izgledaš umrlo, to je tvoj problem. Nisam se još uvijek privikla na ovu dužinu kose, u momentu mi je strava, u momentu mi je kao da nisam ja, kao da sam neka pečurkica. To sve zavisi kako mi je raspoloženje, a današnje raspoloženje od smijenja, ludog smijenja do nervoze i ridanja. Znači, ne znam šta, koji moment bih izdvojila kao highlight. Žurim da se samo istuširam na sekund, idem kod Nemanje i Jovane da mi srede za večeras i onda kupim saricu i idemo na reviju. Obe smo u tako lošem vibe-u da zamišljam nas dve kako gorimo na reviji i onda sa paketom maramica za plakanje. Ja jedan paket, ona jedan paket i bukvalno... Outfit za Monu je sljedeći. Ovo ispod je sako... ovo ispod skroz, da vam sad ne otkrivam dalje, je cherry lingerie i ostavit ću vam njihov link ispod. Ovo je vintage sako koji sam kupila u second handu za nevjerovatnih 1000 dinara i koji sam sada isekla da mogu da ga vučem u pantalone. Zatim imam Mona biciklističke i imam Monin kaput. Jo, imam jako veliku tremu, šta će ljudi reći na moj izgled? O mama, o mamička. Mene, sti glup! Malo se prudaju pre čoveče! Kao i sve manekinke, mi očekamo kraj revije da možemo da jedemo. Mi nismo manekinke. Dobar dan i dobrodošli u London. Ja sam ovdje sa Skechersom. Skechers lansira novu patiku, Delight One Piece, koje ćemo i nas dve večeras prošetati. Anu sam zamolila da se prebaci u Kardashian mindset, jer znamo gdje god da putujemo i dočeka vas minivan, to je so Kardashian. Tako da ja i Ana idemo prvo da lansiramo te patike, jer znaju ljudi da to samo nas dve možemo da odradimo. I onda da osvojimo London. Dakle, ukoliko ste pratili prethodne vlogove, znate da sam s kraljicom, ono. Tako da ću Anu baš upoznati sa njom i sa novom princezom, tako da... Very excited, so excited. Stigli smo u hotel, frizura mi je hot mess i prvi put da kosu nosim, a da sam je sama oprala, tako da mi treba još malo vremena da vidim kako i šta
u tim situacijama. Ovo su patike koje ću ja večeras nositi i one su Delight One Piece kolekcija. Ja sam ponela pola outfita od kuće, a pola nisam. Pola outfita je ova košulja, a sad sam bila u Urban Outfittersu da probam da kupim jedne čitave farmerke. Tako da sam našla neke, stoje mi djene, ali su mi bitne da su mi za fotku i od gore ću imati kaput. Hello, my name is Dunja, I'm from Serbia. A ovo dole nećeš? Bukvalno do čizama. Ovo je brinje nasulo. Znači, samo... Jao, še. Ne stižem, zato što blogger life, snimanje svaki dan i to. I ko ima vremena da gleda u moje noge ili ja, da li imam vremena, to se niko ne pita, razumiješ? Josip Oski u epizodi How to be Parisian in London. Ona sve mora na mapi da vidi, kaže. Nalazimo se kod London Eye-a i ovo je mjesto na kome sam bila toliko puta da realno razmišljam da ukoliko biznis krene u pravcu kanala, da mogu da radim kao turistički vodič za London, jer na svakih par mjeseci sprovodim ljude ovuda i nije da imam malo znanja, osim što me Ana pitala u koju reku se uliva reka Temza, tada sam morala prosto da joj objasnim da sam ja toliko površna osoba, da ukoliko je reka slikabilna, to je sve što ja treba da znam. Na London Eye sam se vozila više puta, ali ovo je prvo iskustvo. To je... Umrla sam. Ana i ja smo se razvojile. Prvo je ispričam kako se meni sari decilo da jedna uđe u tube, da se vrata zatvori, druga ne uđe. U roku od 30 sekundi nam se desi ista stvar, Ana uđe, ja ne uđem. Onda smo pričali o tome kako kada nosiš kofer, pošto mnoge stanice nemaju lift, a moj kofer, ja ne znam kako, evo, ali za 3 dana, ovo ima 25 kila, kunem se. Naravno, niko te ne pita da li treba da ti pomogne. I ladno me sad na izlazu čovjek pita da li da mi ponese kofer. Ja kažem, braćala. Pa sad ću toliko da nahvalim Engleze u vlogu da će to da pršti. Dobro jutro, 7.35. Nalazimo se u gospodari Jovanove 83, Nemanja Hairstyle Salon. Kaznu za parking još uvijek nisam dobila. I ja i Jovana se sada šminkamo i onda idem na slikanje za neke dve Maybelline kampanje. Dobro se držimo i danas je... Baby, gde si? Danas je Take Your Child to Work Day, međutim, nje sada nema. Šminka u 9.00 ili 8.53 izgleda ovako. Da si se smije moj karmini? Ovako to izgleda kada na sred ulice sretnete poznatu ličnost. Kapirate. Idemo 2012. Sara Jovana. Poseban pozdrav za Ducu Petrovića koji je slao 2012. SNM tweetove. Da, a sad se pravi kao ništa se nije desilo, jel? Kunem se životom da nisam nikada došla ovde, a da je ona bila napolju. Iz mojeg kraja dovde doći, to je ovde tri put teže, ali rodi majka sina koji sad je influencer. Da, moj brat sobi. Vidi se da nisam dugo izašla. Za dile crno pletkija, za igajnu skrti tango. Svala riding solo. Riding solo. Love made me blind. Love made me blind. Young money.
Dragi moji, onaj single koji sam pevala, podigni glas. To se ne važi. Znači nikako nemojte da dižete glavu. Podigni glavu, navikli smo mi na sve. Kad srce se razbije. Kući nakon eventa. Želim prvo svima da se zahvalim. Ovo je vratno sad kao 1243. put, ali ja još uvek nemam baš ono u glavi kao da ovo se stvarno desilo. Pred sam event nisam imala ni tremu, već sam bila iz fazona, ok, ovo se stvarno dešava. Želim svima da zahvalim koji su me podržavali od prvog dana. Hvala svima koji su bili, hvala svima koji će kupiti ruževe. Bez teksta sam i želim samo idem kući da se naspavam. Ja sam trenutno na autoputu, ništa novo, jel da? Krećem kod Jovane i Nemanje da se sredim za večeras. Večeras je Wannabe Digital Awards event, odnosno dodala nagrada za Influence 2018. godine. Po glasovima sam ubedljivo vodila u neke tri kategorije. Ne znam šta će večeras biti i ne bih iskreno željela ni da znam, zato što bih željela da se iznenadim, jer samo na taj način bi moja reakcija bila zaista prirodna. Ne znam da li sam uzbuđena ili nisam, preumorna sam da bih to znala, jer je prije dva dana bio masterclass, pre toga Maybelline kampanja, uz to sve još 1000 kampanja i vlogovi kasne samo iz razloga što ja nemam vremena da dišem i da spavam, znači prvenstveno da spavam, a kamoli da se bavim ovim stvarima koje su maltene užitak. Danas smo edgy, elegantni i sve redom. Katastrofa, ne osjećam se 100%, osjećam se na 20%, 15%, 10%, low battery. Dakle, šminka Jovana Izabela, kod kose se desio jedan okret, Teodora hairstyle sa hashtagom. Ovo je Minđuša iz Concept Store-a, Concept 45 i haljina Biljana Tipsarević. Život mi osuzmi da me pije, zbog tebe moju mladost da me truje. Daj mi to što nije da nije dao, daj mi to, daj mi dron, dosta mi je, ne mogu da gledam dno. Problem je što ne znam jedino od ove pesme tekst. Ajde malo isto gledaj. Ne voziš devojčice. Ja ne znam da sklonim sat. Ne. Bože. Ništa glupije, čula nisam. I ona je njemu valjda rekla, nema čega se može. Preživjeli su mnogi, preživjet ćeš ti. Okej, crveno. Sada znamo ovaj broj, pošto mi je sumnjiv broj. Jel tebi? 0, 2, 3, 0, 4. Ej, dajte da imam ja eksternu memoriju. Zore sliču, noći na giju dani. Slobodno zovi mene, ako zatreba pamet. Stavila me tako šanđer i pucala sa distanci. Ja bi više gorela da nisam vezan u ovoj koži. Ne mogu, ne mogu da bacam tebi. Ušta će biti, biloša elit. Čemo kriti, kutila i ko šahiti. Ja ću ostaviti Fiću ispred i reći ću uzmite ovaj auto. Nemoj to da radiš, bojim se sad već. Stvarno naš kad se stresuje. Ako ti je ka bubu djala ti je ka sviju, ka sviju. Čito glumna mi je za nju. Glumna mi se cijeko vuda mi je manju. Znači, moj favorit. Outfit dana, noći. Eventa, devojka, mislim, iskidao je ovaj ovde dečko. Lejce,
puca dobro. Nemoj Dunja, pusti ruke! Poznato lice, Dunja Jovanović. Dunja Jovanović. Dunja Jovanović. Zbog da jedeš gol. Ja moram samo da ispravim kako sam radila i cijel popunku, tako da ne brinite. Jovanić. Istovremeno sam i u blagom šoku i jako srećna. Samo ću reći da kada sam počela sa vlogom pre godinu i po dana, nisam bila sigurna da li je to nešto čime ja treba da se bavim, jer ne želim, kao što ni danas, ne želim da otkrijem svoj privatan život. I verujem da sam uspjela u tome i znam da svi očekuju ovaj sljedeći vlog, jedu sam zbog ove nagrade, morate da ga izbacim za vikend. Hvala puno svim kolegama i želela bih da iskoristim ovu priliku da kažem da treba mnogo više jedni drugi da podržavamo i da budemo jedni uz druge, da pomažemo jedni drugima, a što manje da se laktamo. Ana Marija i Saša Horvat, Anastasija Grunić. Mislite nama glamurozno, a ono uopšte nije, dečko. I imamo držač svetla. Strašno. After party kreće sada. Ovo će trajati do ranih jutarnjih sati, šalim se još 15 minuta i to je na to razlaz. Ovako izgleda after party. Da. Tako. Lea, se popravila? I naravno zvezda uvijek poslednja. Ljudi, želim prvo da vam se zahvalim od srca zato što ste glasali za mene za Wannabe Digital Awards. Dobila sam nagradu za najboljeg vlogera i to naravno zahvaljujući vama. To znači da bih ja sada trebala da prevaziđem sebe i da budem još bolje sa svojim vlogovima. Trudit ću se da ako ništa drugo ti vlogovi izlaze češće. Malo češće, ne baš skroz puno češće. I također bih želela da čestitam svim ostalim dobitnicima, kao i onima koji nisu osvojili nagrade, a koji su imali jako puno glasova. Malo mi nije bila jasna ta računica, ali to ćemo nekom drugom prilikom. Do you know what I have to say to that? Bye! I mogu da vam kažem da sam jako srećna i zadovoljna, jer u ovih posljednjih mjesec dana su se ostvarile neke jako, jako bitne stvari, poput Maybelline x Dunja kolaboracije, poput master klasa koji vam nisam s razlogom prikazala u ovom vlogu, a to je zato što će vrlo uskoro izaći behind the scenes celog projekta koji će mi biti jako drago da podelim sa vama. Hvala svima naravno koji su bili i na kraju kao šlag na tortu stigla je ova nagrada, tako da se za mene ova godina da se završi sutra završila najbolje što je mogla i da ovo sad ne bi potrebalo 15 minuta, pičimo na event.